Postoje određene bolesti o kojima nedovoljno znamo, mislimo da imamo dovoljne informacije, međutim situacija u praksi je potpuno drugačija. Govorimo o Parkinsonovoj bolesti. Koliko zapravo smo informisani kako žive ljudi koji boluju od ove bolesti, ali razgovaramo i o tome koliko kolege, koliko zajednica može da pomogne i koliko solidarnost i humanost takođe, dakle, mora biti jedna od naših osobina. Sa mnom u studiju Misije za Beograd je Jelena Savić, koja je predsjednica udruženja obolelih od Parkinsonove bolesti. Dobrodošli. Bolje vas našli. I vaš povod gostovanja, odnosno povod, dakle, zbog kog se mi nalazimo danas ovde u studiju Misije za Beograd, jeste jedan lep koncert i jedno lepo, kako da kažemo, osvrtanje i vaših kolega na život koji živite. Hvala na pozivu. Evo, moram da kažem, zakasnila sam malo, jer smo mi parkinsoničari jako spori, znate. Jednostavno, shvatite u jednom trenutku da sve ono što ste mogli da uradite nekad za pola sata, sad vam treba duplo više vremena. Ali, to je najmanji problem, znate. Ja sam 18 godina bolesna, radila sam u Narodnom pozorištu, pevala sam u operskom horu, znači 15 godina bolesna i na predstavi Madame Butterfly nisam mogla se podignem više sa scene. To je bio trenutak, jer ja sam znala onog trenutka kad se moja bolest bude videla na sceni. Nećete moći više da radite. Ne, jer voljela sam ipak da budem onako kako treba i da radim posao kako treba. I tu ste pomenuli kolege, imala sam divne kolege u pozorištu, imam ih još uvek, koji su zaista imali puno razumevanja, počev od kolega, šefa, ali znate, do jednog trenutka to može da vam bude da vam laska, s druge strane, jednog trenutka shvatite da mora ide vreme da se ode. Oni će organizovati koncert zapravo, dakle, 9. aprila, takođe i jedna posebna izložba, sve sa ciljem skretanja pažnje na, dakle, udruženje obolelih od Parkinsonove bolesti. Pa da vam kažem, hvala lepo, stvarno što ste me pozvali, jer ja sam pre 3 godine izabrana za predsjednika. Ja sam tako uvijek bila malo radoznala, pa kad sam se razbolala, volala sam da sve saznam o neprijatelju koji me napao, znate. Kaže, da bi se mogao boriti protiv neprijatelja, moraš da ga dobro upoznaš. I tako sam bila znatiželjna, pa sam učestvovala u nekim eksperimentima i dosta sam saznala o toj svoj bolesti i u toj želji da pomognem drugima sam prihvatila da budem predsjednik, mada to nije laka, što kažu uloga, ali najveći problem su finansije. Šta to znači? Zašto su potrebne financije? Za lekove, za način lečenja? Pa, prvo da bi udruženje opstalo, da bi mogli da plaćamo prostorije, da bi mogli da imamo tehničkog sekretara koji bi morao da bude zdravo lice, znate, koji ja ne mogu da vozim, ne mogu da radim na kompjuteru zbog mnogih razloga, jer imam takva bolest, znate. Čas mi je dobro, čas mi je loše, to su off i on epizode o bolesti, a za sve to trebaju parice. Jeste li se obratili nekim institucijama, Ministarstvo zdravlja, šta kaže? Pa jesmo, znate šta, teška su vremena. Vremena su se promenila nekada, pre 20 godina, gospodin Vještica, koji je predsjednik multiple skleroze, on je imao podršku opštine, grad mu je plaćao prostorije, oni su 20 godina stari, 1700 registrovanih članova. Ali to je lečenje mlade populacije. Parkinson je bolest starih ljudi, a ja samo 5% dobio prije 40. godine. Ja sam upala u taj procenat od 5% i teško je boriti se jer smo mlado udruženje i svi tražene projekte, bez projekta nema para, a kako da napravim projekat kad nemam ni prostorije, nemam ni računar, sve što sam uradila pomogli su mi sin, suprug i tako dalje. Eto, to su glavni problemi za sada. Dakle, vama trenutno trebaju zapravo pre svega novčana sredstva kako bi udruženje funkcionisalo na način na koji se to pretpostavlja da može da ima. Ja imam galeriju, znači gde pravim i kebanice, time se bavim od kako sam otišla u invalidsku penziju. To je nekih 20 kvadrata koje ja plaćam. Ali kao to je trebalo da bude, znači, galerija mog udruženja. A međutim, gde će da mi bude tehnički sekretar koji treba da bude zdravo lice, znate, da mi pomogne, da me vozi i tako dalje. Tako da su to neke stvari, jer da biste pravili projekte morate da imate i gde da budete i da imate i računar i tako dalje. 9. dakle, u nedelju vaše kolege će se okupiti i, dakle, održati humanitarni koncert. To znači zapravo da od prodatih karata određeni novčani iznos ide vama. Jeste, eto, nama zaista to mnogo znači.
Dobili smo, zahvaljujući pozorištu, tu salu. Mi smo se organizovali, meni su pomogle koleginice, nekoliko njih, pa smo ono slali na apoteke, privatne, ono, svi koji proizvode naše lekove, ali nije to baš tako lako, znate. I oni traže opet projekte, ali se nadam da će ljudi ovako kad budu malo informisani preko medija, da dođu, da. Ja pozivam sve, kartice su 500 dinara minimalno, pa da napunimo tu scenu. Kako će biti program koncerta? Jako lep, zaista. To me toliko obradovalo, jer sam naišla sa puno ljubavi na saradnju tih mojih svih kolega. 14 solista su se prijavili, mladi, oni već poznati, afirmisani, hor Beogradske opere, hor u kojem me sada pevam, to je hor Crkve Svetog Đorđa. Biće jedan mali tango par koji će nam dva puta nastupiti, jedan gospodin koji će pročitati pesme. Imamo izložbu bolesnika koja će početi u 7. Gosti će pozdraviti profesor Vlada Kostić i eto, biće, nadam se, jako lepo. Nadam se da su nas neki ljudi dobre volje koji žele da pomognu sada čuli. Evo, mi smo govorili i pre vas sa prethodnim gošćama o humanitarnom radu, o humanosti, pa hajde da poželimo da nas neko čuje u ovom trenutku i da pomogne udruženju obolelih od Parkinsonove bolesti. Hvala vam veliko što ste me pozvali, nadam se da će biti lepo. Hvala vama na izdvojenom vremenu.